Evanđelje po Jovanu, 6. glava. Isus hrani 5000 ljudi. Posle toga ode Isus preko mora Galilejskog, Tiberijatskog. A za njim je išao mnogi narod, jer su gledali čuda koje je činio na bolesnicima. Isus se pope na goru i sedjaše onde sa svojim učenicima. A beše blizu Pasha, judejski praznik. Tada Isus podiže oči i vide da mnogi narod dolazi k njemu, te reče Filipu: Odakle ćemo kupiti hleba da se ovi nahrane? Ovo je pak rekao, kušajući ga, jer je sam znao šta će učiniti. Odgovori mu Filip: Za 200 dinara hleba njima nije dovoljno, da svaki nešto malo dobije. Reče mu jedan od njegovih učenika, Andreja, brat Simona Petra: Ima ovdje jedan dečak koji ima 5 ječmenih hlebova i 2 ribe, ali šta je to na toliko njih? A Isus reče: Posadite ljude. Bilo je naime mnogo trave na tom mestu. Tako se posadi oko 5000 ljudi. Isus tada uze hlebove, zahvali Bogu i razdeli onima koji su polegali, isto tako i od riba koliko su hteli. A kada se nasitiše, reče svojim učenicima: Skupite preostale komadiće, da ništa ne propadne. Skupiše, dakle, i napuniše 12 kotarica komađa od 5 ječmenih hlebova, što preteče onima koji su jeli. Ljudi pak, videvši čudo koje učini, rekoše: Ovo je zaista prorok koji treba da dođe na svet. No Isus, saznavši da nameravaju da dođu i da ga odvuku, da bi ga proglasili carem, povuče se opet samo sam u goru. Isus hoda po vodi. A kad bi uveče, siđoše njegovi učenici na more, pa ušavši u čamac, plovljahu preko mora u Kafarnaum. Mrak se već bio spustio, a Isus još nije došao k njima, dok se more uzburkalo od silnoga vetra. Pošto su plovili oko 25 ili 30 stadija, opaziše kako ide po moru i približava se čamcu, pa se uplašiše. No on im reče: Ja sam, ne plašite se. Oni htedoše da ga uzmu u čamac i odmah se čamac stvori na obali prema kojoj su išli. Isus, hleb života. Sutradan narod koji je stajao preko mora vide da onde nije bilo drugog čamca sem jednoga i da Isus nije ušao u čamac sa svojim učenicima, nego su sami njegovi učenici otišli, dođoše iz Tiberijade drugi čamci, blizu mesta gdje su jeli hleb, kad je Gospod zahvalio Bogu. I kada narod vide da onde nema Isusa ni njegovih učenika, uđoše i sami u čamce, te dođoše u Kafarnaum tražeći Isusa. A kada ga nađoše na drugoj strani mora, rekoše mu: Ravi, kako si se našao ovde? Odgovori im Isus i reče: Zaista, zaista, kažem vam, tražite me ne zato što ste videli čudne znake, nego što ste jeli od onih hlebova i nasitili se. Stičite ne propadljivo jelo, nego jelo koje ostaje za večni život, koje će vam Sin Čovječi dati, jer je njega
potvrdio Bog Otac. Tada mu rekoše, šta da radimo da bismo činili dela Božija? Odgovori Isus i reče im, ovo je delo Božje, da verujete u onoga koga je on poslao. Oni mu pak rekoše, kakav čudan znak činiš da vidimo i da ti poverujemo. Šta ti radiš? Naši oci su jeli manu u pustinji, kao što je napisano, hleb sa neba dade im da jedu. Reče im Isus, zaista, zaista kažem vam, nije vam Mojsije dao hleb sa neba, nego vam moj Otac daje istiniti hleb sa neba. Jer Božji hleb je onaj što silazi s neba i daje život svetu. Tada mu rekoše, Gospode, daj nam svagda taj hleb. Reče im Isus, ja sam hleb života, ko meni dolazi neće odgladnjeti i ko veruje u mene neće ožednjeti nikada. Ali vam rekoh, iako ste me videli, ne verujete. Sve što mi daje Otac, doći će k meni, i onoga koji ide k meni neću izbaciti, jer nisam sišao sa neba da činim svoju volju, nego volju onoga koji me je poslao. A ovo je volja onoga koji me je poslao, da ne izgubim ništa od onoga što mi je dao, nego da to vaskrsnem u posljednji dan. Jer je to volja moga Oca, da svaki koji gleda Sina i veruje u njega, ima život večni, te da ga ja vaskrsnem u posljednji dan. Judeji su gunđali protiv njega, zato što je rekao, ja sam hleb koji je sišao s neba. I govorahu, nije li to Isus, sin Josifov, čijeg oca i majku znamo? Kako sad kaže da je sišao s neba? Odgovori Isus i reče im, ne gunđajte među sobom. Niko ne može da dođe k meni ako ga ne privuče Otac koji me je poslao i ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. U prorocima je napisano, i bit će svi od Boga naučeni. Svaki ko je čuo od Oca i naučio, dolazi k meni. Ne da je ko video Oca, sem onoga koji je od Boga, taj je video Oca. Zaista, zaista, kažem vam, ko veruje, ima večni život. Ja sam hleb života. Očevi vaši jedoše manu u pustinji i umreše. Ovo je hleb koji silazi sa neba, da se od njega jede i ne umre. Ja sam živi hleb koji je sišao sa neba. Ako ko jede od ovoga hleba, živeće do veka, i hleb koji ću ja dati jeste telo moje za život sveta. A Judeji se pripremahu među sobom govoreći, kako on može da nam da svoje telo da jedemo? Tada im Isus reče, zaista, zaista, kažem vam, ako ne jedete tela Sina Čovečijeg i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Ko jede moje telo i pije moju krv, ima život večni i ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Jer moje telo je pravo jelo i moja krv je pravo piće. Ko jede moje telo i pije moju krv, ostaje u meni i ja u njemu. Kao što je mene poslao živi Otac i ja živim zato što živi Otac, tako će i onaj koji mene jede živeti kroz mene. To je hleb koji je sišao sa neba. Ne kao što su očevi jeli i umrli, ko jede ovaj hleb živeće do veka. Ovo je rekao kada je učio u Kafarnaumu u sinagogi. Reči večnog života. Čuvši to mnogi od njegovih učenika, rekoše, tvrda je ovo beseda, ko može da je sluša? Pošto je Isus znao u sebi da njegovi učenici gunđaju zbog toga,
reče im, ovo vas slažnjava. A ako vidite sina čovječe kako ide gore, tamo gdje je prebio, duh je ono što oživljava, a telo ništa ne pomaže. Reči koje sam vam ja rekao, duh su i život su. Nego ima među vama nekih koji ne veruju. Znao je naime Isus od početka koji ne veruju i ko će ga izdati. I reče, zato sam vam rekao da niko ne može doći k meni ako mu nije dano od oca. Od tada mnogi od njegovih učenika odoše natrag i nisu više išli s njim. A Isus reče dvanaestorici, da nećete i vi da odete. Odgovori mu Simon Petar, Gospode, kome da idemo? Ti imaš reči večnoga života. Mi smo uvereni i saznali smo da si ti svetac Božji. Odgovori im Isus, zar nisam ja izabrao vas, dvanaestoricu, i jedan od vas je đavo. A rekao je za Judu, sina Simonova Iskariotskog, jer je ovaj nameravao da ga izda, on jedan od dvanaestorice.